Dobar dan, dobrodošli. Gledate lutajuću kameru. Vidjet ćete šta smo sve spremili za vas. Ih, ljube te čike lutajući. Ljubice, kako nam se zoveš? Kovačević Milca Sapala, 21 godinu, studiram turizam, bavim se pjevanjem. A, Milca, ne Ljubca. I bre, umjesto da putuješ na belu lađu, ti se uvatila mikrofona. Pa, volim to. Misliš da je bolje pevanje od turizma? Pa, za mene je bolje. Mislim, uživam u tome i to je to. Dobro, a šta kad krenu da traže da igraš po stolovima? Ne znam. Koji ti je, mislim, najstrožiji član žirije? Pa mislim da je Jelena i Marija. I Boske, i Ana, i ostala dva člana. A koga bi voljela i željela za mentora? Jelena. Pa ti si mazohistkinja, bre. A što ona kad je stroga? Od nje mislim da mogu najviše da naučim. Što se tiče i scenskog nastupa, izgleda, a od Marije, zbog pjeva. Ja si čitala horoskop, jel piše nešto o tome? U horoskopu mi piše da me čeka baš dobra jesen. Marizela Hrnčić, dolazim iz Tuzle. Marićega je! Na takmičenju, prvi put baš nisam, eto. Zašto misliš da će ove biti bolje? Pa ja mislim da je ove godine imamo više mogućnosti za prolazak. A još više za tropu, a? Toga se bojim, ali u biti nemam neku veliku tremu, nešto ono, a... Šta je tu, ako prođem super, ako ne, možda opet dođe, možda ne dođe, vidjet ćemo. Uglavnom, eto, tu sam pa. Ne, ništa posebno se plašim. A jesi li se spremila? I odmah sam to popravila. A koga bi za mentora? Pa volila bi Jelenu. I bre, Jelena, pa Jelena, nećeš da dođeš na red koliko vas ima? I ja ću se isto potruditi da se ona meni posveti. I šta očekuješ da dobiješ od te posvete? Želim da uđem u njeno ludilo. A voliš blesave, a? Pa volim sve što je malo izvan svega. Suzana Baltić, dolazim iz Umaga. I Suzi, kakva si nam? Pozamašna ko što... Nemoj me snimat nekad. Možeš do ovde snimat, nemoj dole. Mora dole, svi to vole. Nego, jel se plašiš? Ne znam kako smije biti ovde prosto da izvineš, usraču se od muke. Čuje se elokventnost, pažljivo biraš reči. Hoćeš li tako i sa žirima? Nemam dlaka na jeziku, moraš imati nekog malo poštovanja prema njima, inače bi ja odrusla. A vjeruj da dobijem, na primjer, on mene ne vde, i da ja dobijem 6 glasova, i da Jelena kod rekla bi, ne bi tebe uzeti, ne brin se, ne bi tebe uzela. Čik, nek proba da te ne primi. I čak Norris bi porazmislio je. Samo ono Boga da ona zazvoni ono crveno, ono razblav ga tamo, kad bi zazvonilo, mislim. Aha, ti si za bolje silom nego milom. Što ne voliš bre to crveno? Ti... Zato što znam da kad zazvoni crveno, antitaster kod Saše se za mene neće upa. Što bre, pa znaš da je Sale postao slab na buce. Dobro, hajde, tipaj dalje. Ču te pitam, što da te ne pitam, jel bi se preporučila Bosancu? Bosancu? Šta je, šta sa njemu fali, pa tvoje? Brate, Mojsi, ali šta ti kažeš, ako budeš gledao? Ups, može li bez tog Mojsi? Dobro, a koga bi ti za mentor? Da, volila bi da Viki me uzme. A što je Viki bolje od Jelene? Svaka čast Jelene, nemam ja ništa to što ona kaže, ovo je show business, razumiješ? Razumijem, pa što ne bi ti postala show businessmenka? Viki i Đorđe David, po meni, su baš... Marija daleko nju, ona je vanserijski pjevač, talenat čovjek, tako da nju ne, od njih dvoja, eto, Đorđe David ili... S tim da je i on malo zajeban. Koju Jelena isto. Prosta će se oduševiti kad čuje kompliment. Rekao nekom dečku došao vratu i kaže, dobro, nisi debela, ajde u đavola. Pa moramo i mi živjeti, tako. Tako je, pravda za čvarke. Slušaj ti sada, ja sad prođem prvi krug. Drugi krug je negdje za 3-4 mjeseca, ja mogu skinjem 30 kila odmah. Pa zdravo, pa čao. Jesi li ti obilazio Komin skoro, Obilazi se. Hoće li žiri danas da te voza, Pa danas neće biti ništa specijalno izgovore. Danas sam došao da zasiguram ono mesto. Da otpeva kako treba, tako da nisam nešto danas. Šta misliš, ko će li te prepoznati? Ja sam ubeđen da će, ja mislim da će svi prepoznati da sam ja. Da je Šaban u žiriju, poznao bi te među 1000 žena. Nego, po čemu te najviše prepoznaju? Skoro mi neko rekao, ti si onaj smeško. Kažem, onaj što se stalno su meju zvezdom grana, rekao, dobro, rekao, lepo. Dobro, a koga ćeš da biraš za mentor? Još se razmišljam da li to da uradim. Prvo da vidim kakav će da bude ishod glasova, ali mislim da će se neko iznenaditi. Da neće biti onako kao što ljudi misle da će biti.
ali ajde, čekam da otpevam, da vidim kako će biti glasovi, da ću uopšte imati pravo izbora. Ma, samo da te ne otaraju pravo u pirot, to. Boris Majstorović, dolazim iz Banja Luke, imam 20 godina. Ta, u stvari, majstorišeš? Studiram medicinu, smjer zdravstva na njega. Nego šta najviše voliš u životu? Pa neko dobro društvo. A u društvu društva? Jäger. Joj, Majstoroviću, ako ti vidi babo. A piješ li još nešto? Leksilim. Posle te kombinacije samo preostaje da zapevaš opušteno, opušteno. Pa možda nije, možda previše opustila glasnica, pa možda ne bi baš imala energije i ne bi imala kontrole. Nego, bojiš li se nečega? Pa bojim se samo da Jelene Karleuše, malo jezika nije dok se bojim. I će isprozivati prvenstveno za oblačenje, pa onda za ostalo, za pjevanje i za sve tako. Ma ne boj se, nije jeca takva. Pa šta ćeš popiti da se od nje odbraniš? Sve. Evo, ja spremna za novu sezonu. Dakle, ćemo snimanje. Da. Okej. Okay. Jesi li promijenila taktiku? Ništa, samo sam skratila kosu i to je to. Malo sam promijenila frizuru. E, ja kao zvezdaš bih ti preporučio crveno-belo kombinaciju, a? E, takmiči se za zvezdu Grandabre, a ne za zvezdu Blama. Imam par ideja, pa ću vidjeti šta ću realizovati od toga. Kako god, slatka si nam kao karamela, je. E, ali ne mislimo na ono karamelu. Pa bude leko bilo, je. Pa na komplimentu. Nema na čemu, a šta će biti ako te uzmu Bostanac ili Đorđe? Ako me uzmu, shvatit ću to kao da sam najljepša takmičarka. A kako se ti zoveš, Medena? Ena Radičić, 20 godina, dolazim iz Beograda. Iz Beograda, ja te. Ej, pa šta imaš reći o sebi? Pa šta da ti kažem u meni? Pa reci odakle, je. Jerković. Aha, tamo gdje žive najpitomiji ljudi na svetu, e? Na lepom smo glasu. Ma idi bega, je! Vi Jerkovčani ste vas zaštrčali, jesi li ti takva? Ne volim da budem ista kod drugi. Uvek volim nešto čudno. Aha, ti si u stvari neko čudovište, a? Nisam. A ko ti sređuje dizajn modnog stylinga? Kuma je najviše učestvovala u tome. Nadamo se da ne učestvuju u čuvanju moža, je? E, a znaš li ovdje nekog? Niko mi nije poznat. Deti sa sela, što se kaže. Devojčica si Bela iz... iz Jerkovića sela. Što je Đoku Davida zavolela. Šta se smeješ, ne bi Đoku za mentora, a? Za mentora ni ja sama ne znam ko će da bude. E, kad nećeš da budeš iskrena, onda pevaj. Jel mora? Pa ne moraš, samo ti naređujemo, je. Every night in my dreams I see you, I feel you, that it's how I know you, go on. A every subote u našim hardovima i ušima Stars of the Grants. Come on, come on! Come on! Od uvek je drugarica bila flaša, ja umoram i bre. Sa našim žirijem uvek ludo i nezaboravno. A sa nama samo ludo. Mogao sam mnogo bolje, loše. Što, brati Šebani? Pio sam i vodu i spremao sam se sve jednostavno. Stvarno, kad sam stao tamo, ostao sam bez glasa, nisam imao glasa. A pa pio si vodu, zato ti loše. A jesi li se uplašio nekoga? Pa panik tastera najviše. I šta bi? I to i bilo. Šta reći, više sreće u sljedećem izvlačenju. Šta da se radi, bit će to sljedeće godine, koga budu. A kakav je tebi bio osjećaj večeraske? Osjećaj je bio fenomenalan, a nisam zadovoljan od ono što sam pokazao, obzirom na to da sam po terapiji, uzimam antibiotike. Znam da možda će ovo zvučati kao neka pevačka foskula, da neću da tako zvuči, jer stvarno je tako. Neću da se vadim, ali daću sve od sebe da u drugi krug budem mnogo, mnogo bolji, da pokažem sebi u pravo svjetlo. Ajde, brate, Aca Lukas, da nam bideš. Ne znam, mislim, neću u nikom smislu da se uporedujem sa neko ko je bio vrh na ovih prostora. Osjećan si čovjek, zaslužio si mentorstvo Ane Mrkonjić. Hvala mnogo gospođu Anu Bekutu i nadam se da ću da ispunim sva očekivanja koja ona ima od mene. Potrudit ću se, daću maksimum. Dobro smo prošli, a ti bucili? Opet vi. I je li bilo nekih smetnji kod tebe? Mene to sve bilo preglasno, još na probi sam nekada mikrofon mi preglasan. Tako da ispalo da se derem, ono. Krivo mi je, ali nisam ništa očekivala, tako da se nisam puno ne razočarala. I bre, ni produkcija te nije spasila. E, a mene bi Saša 100% uzeo da... Ne me niš pitan. Uzeo bi te, ali mora prvo dobro da se nabilduje. Ništa, od ponedeljka na dijetu. Da, ima možda 30 kila manje.
Mogu samo da zamislim kada te uhvati treva zbog žirija, zemljotres napraviš. Isuse, katastrofa. Znači, ja sam se ovako tresla. To je nešto brutala. Ne, stvarno je, onaj ko nije išao ne zna kako je. Šta je Jelena rekla za kratko sukniče? Kratka Jelena, zašto ona nis dala glas, a? A ti, Sokole, sa kim letiš dalje? Uz produkciju. Ja sam prezadovoljan. Što se tiče izbora mentora, produkcija, kako sam želeo, tako je i bilo. Sigurno si ti priželjkivao da se skrasiš u jecine skute, ali... Ali dobro, šta je tu je. Idemo u pravim sam rukama, tako da uopšte ne brinem što se toga tiče. Srećno, a kod tebe Plavka? Pa ovako, utisci fenomenalni što se tiče i šova. Hvala Draganu Stojkoviću Bosancu što me uzeo, spasio me. Što se tiče nastupa nisam najzadovoljna, probi sam bila puno bolja. Ali svi ovi panik taster i neproloženje kandidata prije mene učinili su to da se ono, da se svi onako, ne samo ja, nego generalno čitava grupa, da se onako malo usplahirimo. I ovaj, to je, osjeti se da svi kandidati onda imaju tremu. Tako da, ovaj, nadam se sljedeći put da će biti puno bolje, da će uspjeti to da savladam to tremu, da pokažem onako kako najbolje umijem. A kako ti je kada Čika Bosanac krene da mahlja? Ali kada Čika Bosanac kaže, smršat ćeš, onda izgleda, ili hoćeš ili nemate. Da, i on je na onoj lubenica dijeti, a? Jeste, jede sve sem lubenice. Hvala još jednom Čika Bosancu što mi stisnuo taster. Bila bih isto tako sretna da mi je bilo kao drugi. Pa ako te to usrećuje, će te stisnemo, što da te ne stisnemo je? Ćao, hoćete sa mnom u Sloveniju? Za kaj pa ne? Može, pa ili idemo? Ajde, idemo. Gasi kameru, idemo. We'll be right back.